Veličina jednog naroda gleda se po tome koliko je jedan narod iznedrio iz sebe svetitelja. Sveti Save je bio svetitelj i prosvetitelj. Prosvećivao je srpski narod dolaskom Svete Gore u sebi. Zato se i slavi kao zaštitnik školska slava. Bio je veoma obrazovan. Govorio je više svetskih jezika. Narodu je pripovedao na razumljiv način i naučio ga šta je to ljubav, mirenje, praštanje i znanje. Sve što je kulturno, vredno, trajno i neprolazno dobili smo od Svetog Save. Škola je nekad bilo mnogo manje u Srbiji i nisu izgledale kao danas. Nekada su dečaci i devojčice odvojeno išli u školu. U bogate porodice su dolazili učitelji i profesori kući da bi opismenjali djecu. Pa
Da se tvoje ime čuje, da ostane upisano
upisano u istoriju kao prvog čoveka koji ovu našu malu, tek oslobođenu Srbiju, opismenio. Mali, dovedi mi Simu, da vidimo gde ćemo gimnaziju graditi. Rekao sam brezi, to boli, da
ona najlepša u školi. Sad ću reći svakom poljskom cvetu, nije ona jedina na svetu. Na primjer,
Moja žena, dok se nije udala za mene, bila je niko i ništa, jel? A sada je gospođa učiteljica, jel tako? Tako je. Išla dok jednoga dana učitelj ne napisa broj 100. To nas dovede u užasnu zabunu jer to nismo mogli nikako da razumemo. Ne razumete vi to, da bome. Znao sam ja da vi to nećete razumeti. Ali evo, na primjer, jedan je recimo muž, jel tako? Tako je. Ova prva nula, to mu je žena, jel tako? Tako je. E ova druga nula, to mu je svastika koju po koji put ispadi sa ženom u šetnju. Jel sad razumete? Razumemo. Ivo, kako tako da učite nije napisao broj milion? E tad smo bili potpuno zbunjeni. Svud je žica, nesrećnica.
A kad jutro svanu, otvori se soba i reduša na belom glanu vide svoga roba, pa mu veli: A gle, Mio, gde nisi se ti sakrio, a da nisi još tako lakom bio, još ne bi dolio.